obraduju itd. U zadnjevi kad je ovo dobila, sad će da igra drugačije. Onda će vidjeti da ima podršku u nekom odnosu, ona to gazi do kraja. A ne mora da znači to. Evo, baš smo pričale kad je bilo subota, pitanje novinara, ono, kad je bilo petak u stvari, pitanje novinara, baš smo pričale. Ja znam, prošle godine sezone sjajanje, što ona se posvađa na krvi nož, stigli me mafini, pokloni. Kuda ništa nije bilo. Pa ne mora da znači, može prosto... Pa takav ti je onaj sklop ličnosti. Kažem ti, baš smo pričali o pitanju novinara i baš smo pričali o Mateji, nešto. A? Da. I sad ja sam je tu nešto pričala, ono, prepričala sam je sve, razumiješ, meni je bilo presmiješno. Uh-huh. I meni se čini da se ona zagrijala za njega ozbiljno, ti sad kaže, jel, meni baš... Baš smo pričale o njemu, razumiješ, kao žene dvije, ne da. Kao, ne, nego kao dvije ženske osobe, razumiješ, ja koja ga poznajem od prije tri godine i stvarno znam, ja njemu u pogledu vidim šta mu je, razumiješ, jer prosto ga znam. I ona koja je sadašnje neko svoje iskustvo, hoće da mi, razumiješ, objasni. Da. I onda smo baš pričale o tome, tako da još, da, bilo ušlo, ne, mislim, i tu je i dalje, nego baš tu noć je bilo ušlo na njegove. Onda smo povezivali, onda smo na kraju tako došli do onoga cijelog sklopa. Da, da su fake dogovoreno. Tako je, tako je. Sad vidjet ćemo šta će biti u ponedeljak. Ali uglavnom tako je to i krenulo. Tako što smo o njemu krenuli da pričamo i onda je na kraju došlo do cijele raščivijane priče. Da, bolje nju ovo jega, nego je sada ugovnila pa mora da se vadi kako zna i ume. Ali vidi, ovo ti je najrealnije. Ako su stvarno dogovorili, ona je iskorištena. Da. Ona je iskorištena maksimalno. To je super. Lako, ona sad uživa. Ne, ali ozbiljno ti sad kažem. Čije, zamisli da tako ne... Ako je to sve istini, saznamo sutra da je to istina. Vidjet ćemo sutra sve. Zamisli, druže, tako te neko iskoristi. Naravno, naravno. Naš, da. Baš je... Ne kažem ja, možda stvarno smo mi pogrešili kad smo sklopili kockice. Ali ako ispadne da je tako, to je meni, ja ne uvjerovan. Vidjeli smo na pitanjima novinara, kad je novinar pitao da uporedi nju i Janu. On se totalno zbunio, naš ono ko, to. Ko? Pa novinar... Nisam slušala, ona mi je cijelo vrijeme rekla, jesi čula sad, ja kunem ti se, nisam da, slušala. Da, da, pa trebala si da slušaš. Nije ona htjela da mi ponavlja, kaže da, neću me, da ja ne bude... Da, ja nešto kroz maglu, pa nisi mi ja slušao. Ja me ta tema više ne zanima. Ali našto, naš, ono, nije mogu da uporedi Anu i ovu Ane, ali nije u smislu mogu da izabere koje bolje, vrline da im, znaš, kome šta fali, to nije uma. Nije mogu da kaže, znaš, vidi se tačno. Ja sam rekao, lik je zarad priče, sve prema sve to radi. Dobro, ja sam mislila da je nešto drugo rekao, zašto mi je rekao, neću, ono, kaže, da si slušala, znala bi o čemu pričala. Da, nisam ni ja slušala. Da, ja nisam. Nisam ni ja, jer su svi pričali, za kad će onda da je zaklap. Kad će onda kad krene, brate, nestaje. Uglavnom... Ma sve je jasno, on je ovdje ušao, pikirao Aneli, ušao u njoj, s njom odnosno znaju da mu bivši devojka od 3 godine ulazi. Ja vidi, ne mogu, a realno nemoguće da nije znao da ulazi. Ma čumene, izvini. Zna. Znali su se, kad je Mima znala, zna. Znao i on. Ma 100%. Samo ti, ja nismo, a meni je to najfascinantnije. Na, isto je šokantno. Onda je ušao vezu sa Aneli, teo je mene da ubaci tu priču da bude bajka sirotica, ja sam ga odjebao, pokvario sam u plagove, onda se tu sjebao. E, ali onda vidi, onda pada u priču, Bože, pada u priču. Pada u vodu tvoja priča da je ona tu bila fake, jer onda nije bila fake. Ne, ja sam rekao da tera Inat Janjušu. E, ali evo na kraju ispadne da nije tako. Što je tako? Nije tako, Đurike. Ona plače, ona drabe, onda da voli, onda bi haos pravila sad, da si rao. Dobro, pa ne može da voli, poslije, ne znači si da pade. Se nije svidio. Ne, Inat, verujem Inat. Okej, okay, ali opet pada u priču tvoje u ne pada, nju baš briga, ona hladna ako špricer, ona ništa. Ne mora da znači. A ona ima neke emocije, ja znam iz prošle sezone, ona ima neke emocije, ona bi haos pravila. Čovječe Boži, nije prirodno, poslije 20 dana, možeš da se sviđa neko, ne možeš nikako da voliš nekoga. Anđela, boli te, ne mogu s vama. Pa ko bre voli koga za 20 drugo, dana? Ne pričamo o Aneli, ne. Ne, nego, ko možda voli nekoga za 20 dana? Čom ne možeš da voliš, ide simpatisanje, sviđanje, zaljubljeno spolj ljubav. Da, ali nećeš zbog simpatisanja da praviš haos. Ne, nego ćeš da lepo da se odviješ, da napriš našto, ona ništa ne govori. E pa polako, oni su dalje na zadatku, mislim da će sutra večer da gori. Vjeruj mi, sutra večer da gori. Da gori će, njoj ide to u prilog. Ti namaze na svim mogućim bojama. Dobro. Njoj je sada, njoj je ušla kod je dobila loto. Jer nije znala kako da se izvuče, vidjela da je u govnima. Jer je imala seks, ovaj nije priznao, pa je ona njega priznala. Pa je onda bi čak razlog da raskinu, pa je krenula da mola druge devojke. Ona se zavozala i sad ova devojka što je ušla, njegova bivša,
Joj, dobro. Ja, ali ja nisam, a da, nemaju neku specijalnu, a kako, nejače sam ja. Ja nisam primetila da imaju neku specijalnu komunikaciju, ja odavde ni ne izlazim. Da, da. Pa dobro, to samo nemaju kad zbog zadatka. Kod kreveta, da, samo krevetu što prečito. Ali ovo je super, ovo je baš ide u prilog. Zato je ona sada našla nos i zvuk. Ali komentarišem, ja sam se dogovorila, ne daš priču, ne pričam o njoj. Što smo i krenuli njemu da pričam. Dobro, što je s komentarom? Ne, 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 nismo pričali dugo. Pa ne znaš neke stvari, ne pričam. E, pa dobro, da, da, onda se slažem, da. A pričat ćemo večeras? Pa mislim što večeras, što je, da, intervju. Na intervju ako me pitaju, ako me pozovu. Dobro, da, nego kažem ti i ja. A o njoj? Pa ne o njoj, nego, znaš šta mislim. Da, da, pa da. Ne, znaš šta mislim. Aha. Ali da, večeras na intervju. Pa ti kažeš, brate, sve, ti uvijek kažeš sve što misliš. Ma naravno, ali ispekaj više tu temu. Ako dobro, pitaju, ali kako te pita Darko... Hvala Bogu, na novinarima su mi samo pitali za tebe i gasto, za nju nisu. Pa nema, da. Zato što... Ni ne treba, rekao sam ti ostrašćeno, nego samo onako kako misliš i to. Da, to. Ma ne, ne želim. I svakako sve ide lagano svojim tokom. Da se neko pere preko mene, ne. Zato sam ja i pravio haos i tražio. I ne mogu sad da pričam. Katastrofa. Ali ova jedna reklama koja se ne pomjera. A to je Matija takav, mislim, ajde Matija mogu. A vidi, pomjera se, Bože, nisam. Ovo je Matija takav balavac, takav klinio, majko moja. Kako vidim, nije mi dobro. Znaš što dečko izgleda. On je doživeo orgazam, veruj mi, on je sada bitan. Nikad nije bio ovoliko bitan, mislim. On je muško, ne može da doživi to. Da. Pa dobro, ali generalno neki vid orgazma može. Jer ono kad je bio s tobom u vezi, ti nisi bila, da si bila još anonimus, peta sezona. Tara Simov isto anonimus, znaš. A Neli je za njih, ajkola je, onda je sad on sav ushićen. Znaš, kad bi on bio prva tema nikad. Da nije se uhvatio Aneli.